Profesor Moel, došlo je naših 5 minuta. A? Krenula Bundesliga, krenula Cvajta Liga, krenuli naši. Krenuli Crnogorci, u duše njih ne igram, ali... Ne, što? Šta kao zbog ovo? Pa Pavle, pa nemoj čoveče, da ne sme se mešati politika i kladionica, da li si ovo? Pa ne, pa Pavle, ja igram gde je dobra kvota. A negde su nas puštali preko granice, a gde nisu, baš me briga. Ko granice? Crnogorci granice na fudbal stavili. Nisu nas preko granice. Ovo što kad je bila epidemija, pa virus, pa nas nisu pustili preko granice, nas su zadnje, a Austriju pre... E, to mislim, neko. Mi smo Austriju, nije grad. Mene napadaš da ja mešam politiku i sport. Dobro bre, čovječe, si ti normalno što meni to za... Ja mešam politiku i sport, jedno kad budu izbori pa ubace ove političare u list, pa ima ko će biti ministar bez portfelja, 3,5 kvota, ko će pred cenzus, 2,5, tu uzmeš pare laki. A nemoš ti, viš ti šta je stoka, to piša pored pisoara više nego u pisoar. A pisoar ovoliki, ovako mali. Nemoj to, druže, raj, pa ja sam valjda neka kultura, ja kad stanem, kad vidim da ne ide mlaz, kad ima onaj glavni i onaj mali što kaplje, ispod, ili kad se, na primjer, zapišam, ja onda napravim trik. Ja uzmem, pokvasim ruke, pa ih ne sušim na ono sranje, nego sve ovako obrišem o pantalone, da izgleda kao da sam se sve kao namerno zamuljao, u stvari sam se popišao. Nego, jeste vi videli ker? Ker kad piša, on digne jednu nogu, a drugu uvek zapiša. To je dosta neprijatno. Ja sam nešto sad razmišljao o tome ovako neobavezno nešto, ja sam o sebi. I kako to... Jel to nije ko žena? Jer kako žena, ona ko... Pa ne znam kako... Orfaneli? Nemoj pitati. Upravo je kuka. Sad, mislim, stvarno to stoka kako pi... O nekulturno... Ja pisore, ja moram da se odmakne metar i po. Ne mogu, zašto nemam, ono je ono barica da ne ugazim, još odmaknem se, još raširim noge oko da me pretresaju, pa ne, nema smisla, ljudi. A i vas dvojica, evo, pa ja kad dođem u kladionicu, ja se koncentrišem, ne moram pisati po 25 sati. Šta mi znači, pišam kuću, ovde kad odem, neko baci, razumeš, na pikavce, one upisaju. Liči to na pepeljarku. Pa jebate, spono nešto od kuće, imaš tu WC šolj, pa bar u nju, ne. Nekulturno, ceo svet, majku, jebem. Govno. I ta žena iz Bosne. Znači, prvo, taj rukav, ona je valjda navikla rukavom nos da briše dok sam ja nju i brijač. Brijač, plašila se u početku, brijač. Pa rekao, nećete ženo na ćelovo šišt, obri malo tu nogu, ruke obri, to je bitnije. Znaš ti šta je, kako se vidi dlaka u Pavlici? Iznoji se. Nemaš se ti od čega znojit nego toliki dlaka. Neki hormon, nema to s dlaki. Nije ni to problem kad inspekcija, čovjek iz grada, nema što da upadne u hranu, ali kad vidim mušterija, gadno je, neće više da dođe. I nekako bi to išlo da ona nije videla ove druge žene što dođu kupiti, šta s noktima ra. Pa ona počela puštat nokte, pa ih počela u špic, pa nemaš ti, druže, ti radiš u brzoj hrani, ti moraš to meso. I nekako bi ja sa njom, ajde, moja je, pa je moja, nego mušterije. Pa je dobro, čoveče, ja sam stavio kantu. Ja sam ovoliku strelicu stavio, piše kanta. Ja sam iznad kante napisao, hvala što bacate smeće u kantu. Ja sam stavio onaj čep za osmeh pored da... Dođe onaj čovjek iz grada, pogleda ono dva čepa skupljena, puno masnih salveta, kaže, pa dobro, Pavle, znaš. Šta je on? I na kraju... Če neko reći, znaš, da sam ja nekultura, jel, kažu, ja ćem kaškicu. Neću kaškicu, baš ti bilo gde, ja ću otići kući, pa ću se vratiti, pa će se utrope žvakati. Tu istu.
vidi ona seljača. Koja je kultura? Pa ne. Pa uzme, aj što je, uzme onaj čep sa krilcima, uzme čep sa što ima ona voda i ono pivo, uzme, pa, ga, pa prvo što oljušti flašu, pa onda oljušti čep, pa se raseče na čep, pa krvari kao debil, vidi ga. I onda ljudi nisu stokama, daj, ne mogu. Ne, ja pričam sestrama, oni imaju hitnoj pomoći, oni tamo sede u onoj sobi, gledaju zadrugu, non stop je Luna, ispala Luna, ušla Marko, došao od... I njima vičem, ljudi, šta vi radite? Siđem u WC tamo dole, završim svoje što imam, pogledam, krvav uložak. Šesti, sedmi put, ja, ajde, zažmurim ruku, ono, uzmem ni kesu, nestani, šta ću, moram, razumeš, nosim, ono, ovi misle da sam s transfuzije došao. Ako, Dušanka, šta radiš, jer ti si normalna ti? Pa, kad ne mogu, dobila sam, moram, pa, koliko imaš godina? 47. Ja onda sednem pa razmišljam, 47 godina, znači ti nek si dobila 12, recimo, to ti je 37, 6 godina puta, na 28 dana se dobija, to je, znači, 3, 6, pamtim, 2, pišem to. Koliko onda žena dobija ako ima orfanelice? Čekaj! Ne, djevojke. Pitan samo nije. A ne. A čekaj onda stane, ako je ona dobila... Ako je još februar 20... Kako onda... Kako, kad je februar, kad žena onda dobija ako je na 28 dana? Zavisi kuka od prijestupne godine. A Merkur? Milion faktora. To što kuka priča, to kao za bolnicu i to je smešno. Verujte mi, bolnica je za školu apoteka. Jer nema ništa prljavije na svetu od malog deteta koji ide u školu. To mislim. Oni lepe slince ispod stola. Ali ajde što lepe, oni imaju takve varijacije. To je ne... ja vidim neki mali ceo čas lepi nešto ispod stola, pa razlači, pa nešto meri. Pa ja priđem na kraju časa, a on ispod stola izlepio od slinaca čitav tekst Mili Loka. Jedan dan sam ušao u učionicu. Slike, u kakvom stanju? Dositeju zalepili žvaku na čelo, a Tesla gađali ga šarenim plastelinom, eno ga dan danas kao mozaik izgleda. Knjige. Nije, cepaju na kraju, nek cepaju na kraju, šta me briga, nije moje. Ne. Ali što crtaju, što šaraju po njima. Milunki Savić nacrtali brko od Hitlera. Svaka čast, jako smešno, majmune, mali retardi, odlično, baš neka si to. Pa mi režu, kad me nema na malom odmoru, pa mi režu mi olovke na sto, dođem, ono piljevi, ne možeš hrčka da držiš. Ono je i najgore. Kontrolno. On valjda kad ne dobije, ako dobije keca, onda on ljut, pa on zgužva, pa to baci pod sto. Pa zamisli ja svaki put, mi, svaki put, kad padnem od tike, da ga zvužam, da ga bacim ispod stola. Pa to je, nemaš, ne, deca su najgora stoka. Mi kao narod imamo generalno problem sa smećem. Kod nas Srbin kupi stan na što višem spratu da možda baca smeće ovima dole. Niko na prizemlju neće da živi, to ti je tako kod nas. I isto druga stvar, niko kesu neće da veže. Jer njima je cilj da kad baci, da se ona odveže u visu i da sve onako okolo, da se... Pa ti znaš šta uradi... Prva stvar koju Srbin uradi kad kupi kompjuter, on pokušava da obriše kantu za smeće. Napravio lepo Amerikanac da ima desni klik, da ide šemp tu i da to niko neće ni kantu da isprazni. Imam ja kuma, on je veterinar tamo u Švajcarskoj, u Oslu. Dve milka krave on je porodio. Ozbiljan čovjek, stručnjak. Kaže on, u Oslu, kad pušiš cigare napolju, prvo što to ne smije, ali ako se neko pusti muda pa krene da puši cigare ili baci limenku ili nešto, dođu policajci s konjima. Ežu te ovako za jednu ruku i za drugu ruku i rastegnu te da pukneš. E, to je tako. To je prava država. Ne ovo divljaštvo koje ovde ima. Znam sad mi da ustanemo iz kladionice ovde i da ostavimo svo smeće ispod sebe. Na šta bi to ličio? No, to je dvojica. To bi zapravo bilo nekulturno. A? Ti, on i ja napokon ne odigramo jedan zajednički tiket, jer vidi je kako je masna, profesore, pa tu Nemac, pa tu drugi Nemac, pa tu celo. Znaš da sam ga video? Znaš da sam ga video kad je došao, sakrio se tamo i diše listu, šmrče listu, znači nisam ga teo nikad jedeti. A da. Nisam dugo. Razume, Pavle. Nije. Znate šta je stvar, nije meni ni do ponude. Nije, ja okej, okay, video sam listu postup, ali nije zbog ponude, jer ja čak naprotiv. Meni bi bilo i drago, ja sam toliko naučio i ovu Belorusiju, i Nikaragu, i Burundi, i Tadžikistan, da bi mi bilo baš drago da ostave.
kao legenda, jebem te usta. Bože, koja nekultura, majko moja. Znaš šta, profesore, ti kući. Ne, ajmo, ne vredi. Ti kući, igraj Crne Gore, Tadžikistan. Kad smo ovde, brate, igraj Nemca, igraj Čeha, pa šta ti je više? Subscribe.